Veliki pozdrav, ljudi. Dobili smo pismo od Kija, kaže, vidim da si ušao u Skull Cavern, misli na rudnik u pustinji. I got a better challenge for you, make it at least 25 levels deep. Kaže, dobit ćeš pare ako to uradiš. Dobro bre, okej, okay. Može. I mama nam je poslala roze tortu. Hvala mama. Moramo da sredimo ovo što se srediti može na farmi. Naravno, kao i uvek na početku sezone, sve što smo imali je... Mislim, sve što smo imali zasađeno od biljaka je mrtvo. Osim naravno kukuruza, razlog zašto je kukuruz i dalje tu je taj što kukuruz uspeva u svim sezonama. Fali nam jedan zlatni kukuruz. To je malo smor. Ali ostalo ćemo da prodamo, što da ne. Evo ga naš pas, on nas verno čeka kod svoje činjice za vodu. E sad, najbolji način da ovo regulišemo sve je da bukvalno uništimo sve ove prskalice. Mislim da ih uništimo, samo da ih pokupimo. Da krenemo da raspoređujemo, onako polako. E sad kad smo to uradili, moramo da vidimo gde može da nam počinje njiva. Da li može ovdje? Ne, ovo sam džabe uništavao. Ovo ovdje nije obradivo. Ovo jeste. Bukvalno pokušavam da vidim gde su granice. A realno i ovdje zbog ovog puteljka isto nema smisla da rokamo. Realno ovo nam je granica. E, a sad ćemo faktički da spajamo slotove. Tako da će nam druga prskalica biti odmah tu. Ovo je sad malo, ono, bukvalno gledam kako da izvučemo maksimum iz ovog prostora. To je cela ideja. Da vidim koliko možda imamo redova prskalica, razumete? E, onda ćemo odmah da spajamo na ovu stranu, tako da ćemo realno da uništimo ove kukuruze. Nema nam to nešto mnogo poente, iskreno rečeno. Svakako ćemo da zasadimo nove. Nama će biti sljedeća prskalica ovde. Znači, ne ovde, nego ovde. I onda će nam slot biti oko ovoga. Da, znači ovo nam ne igra baš. Ma unišit ću sve ovo da me ne buni. Svakako želim da napravim novu, totalno novu organizaciju, ljudi. Bukvalno ono, prošli put, to jest na proleće i leto, nisam ošto to nešto mnogo dobro rasporedio. Sad hoću baš da to bude kako treba. I vidite, sad kad rasporedim kako treba, sad shvatate koliko sam zapravo mogao da imam veću farmu. Mnogo, mnogo, mnogo veću nego što smo originalno imali. I sad moramo da razmislimo samo strašilo, recimo jedno bi možda moglo ovde. A mislim da će strašilo bukvalno morati ovako nešto ovde. I onda će drugo biti tamo negdje, tipa ovako. To ćemo da vidimo još. Znam da trenutno deluje haotično, ali zapravo imam neki plan, imam neku ideju šta želim sa ovim. Možda možemo napravimo još par prskalica, čisto da odmah krenemo, ono kao, da krenemo odmah ambiciozno, razumete? Dobro, ono što bismo mogli, mogli bismo da odemo do grada, da pokupujemo semena i da pustimo životinje napolje. A pazi što je plava trava na jesen ljubičasta. Ne, slučajno sam ubacio jaje u inkubator, uopšte nisam želeo to da uradim. Pokušavam se setim ko voli ovu roze tortu, znam da neko od meštana voli pa sam mislio možda da poklonim. Realno ćemo u ovom današnjem playthrough, to jest ne playthrough nego videu, kako god streamu, probati da stignemo do 25. nivoa Skull Caverna. Unapredit ćemo štalu, to mi je onako baš bitno. Čekajte, moram vidjeti šta nam treba za community. Pumpkin nam treba, dobro, kukuruz svakako, ali mislim da nam pumpkin treba, pa nam treba. Eggplant, pumpkin, yam. Ja volim bok choy da zasadim. Njega ćemo uzmemo 16. Cranberry mi je dobar. Od njega se dosta zaradi zapravo. Mogli bismo grožđe, ali zapravo grožđe daje loše vino, tako da to nije baš neka ideja. Amarant nije loše da zasadimo, dosta meštana voli amarant. I naravno morat ćemo kukuruz, s obzirom da još uvijek nemamo 5 zlatnih. Dobro, potrošio sam baš dosta para na semena, brat. Je, možda sad možemo da uđemo kod Caroline u sobu. Ili treba beše 3 srca, ne. Ima dovoljno. Ovo je jedna od glavnih early game fora. Postaneš dobar prijatelj sa Caroline. Onda odeš u njenu kuću i uđeš u njenu skrivenu kuću čaja, to jest sobu za čaj. Ona ti tu ispriča neku pričicu, ali zapravo ti da seme i nauči te kako da sadiš čaj. E sad, zašto je to ranije bilo OP? Zato što se dosta, dosta, dosta zarađivalo na tom čaju. Umeđu vremenu je to nerfovano, tako da čaj više i nije takav izvor keša, ali je zapravo cool svakako taj deo priče da postaneš bolji prijatelj s Caroline i dobiješ to seme za čaj. To je inače jedini način da to dobiješ.
A dosta ljudi koristi čaj kao, ne kao biljku, ne kao kulturu, već kao ogradu u suštini prirodnu, što može da radi drvo čaja. Tako da eto, to vam je taj razlog zašto ljudi rašuju u Stardew Valley da što pre upoznaju Caroline i da je što pre zavole. Ne da je zavole, da ona njih zavoli. Razumete već. Da li ćemo mi da zasadimo čaj? Apsolutno da. Evo animacije. Pazite sad ovo. Koliko je ovo random. Caroline nam sad priča kako se ona opušta sa čajem. Kada popije čaj, njen mozak je slobodan da luta. Totalno neka ono fantazija. Koja je logika da grožđe daje loše vino? Pa stvarno, ne znam. Slaže se da je malo nelogično, iskreno, bret. Malo je nelogično. Ima smisla, Caroline. Kaže, život ponekad postane prilično hektičan. Tako da je dobro imati hobi kao što je ovaj. Također na kraju nam je rekla da možemo bilo kada uđemo u njenu prostoricu i da provodimo tu vreme ako nam je to chill. I to vam je to, odradili smo taj cutscene i mislim da će nam sutra samo stići poštom od Caroline recept kako da pravimo sami svoje seme za čajeve. I think. Vreme je da sadimo bre. Možda možemo da krenemo redom. Ja bih možda ovdje na ovaj krnji deo zasadio kukuruz. Vidite, krnji zato što ovdje faktički ne može još jedan, fali jedan slot. Tako da to je malo onako random. Imamo quality fertilizer koji ćemo da iskoristimo, basic fertilizer i dobro, napravit ćemo još malo. Imamo brokoli koji se sadi na jesen također. Pumpkini se sade na jesen. Gledam da li imamo još nešto jesenje. Onda ćemo ovdje eggplant. Onda ćemo ovdje yam. Aha, bok choy ćemo ovdje. Samo ću morati ručno da zalijem sve ovo zato što nemamo trenutno uopšte nisu radile sve ove silne prskalice. 7 sati posle podne, mislim da stižemo sve, sve je okej. Okay. Ne znam da li kontate koliko veću njivu imamo sad, stvarno mnogo veću. Možemo i ovdje pumpkin i šta nam je ostalo? Ostalo nam je par nekih viškova, tipa ovaj brokoli koji hoću da zasadim i tako neke stvari. To ćemo bukvalno ovako ovdje, random. Pumpkin, brokoli, kukuruz i bukvalno to je to. E, jedino quality fertilizer moram da skontam na šta da stavim. Najbolje na pumpkine. Vjerovatno postoji i bolji layout da se napravi, ali za to nam trebaju quality sprinkleri koje trenutno nemamo. Tako da ćemo se zadovoljiti onim što imamo za sada. Eto, sad sam baš odradio sve što sam zamislio za prvi dan. Onako dobar prvi jesenji dan. Prvi dan jeseni, prva godina. Od Blueberry Jerry-a dobijemo 600 golda, znači 4 puta 150. Pa nije to nešto puno novca, iskren da budem. Onako, ok. Weather report. Sutra će biti prelepo vreme. Kako rade prskalice, a? Jeste vidjeli? E, koliko nam fali da napunimo? Znači, još 50 semena bi trebalo da kupimo. Patkice su porasle. Sad mogu da daju jaja. Mislim da nam treba pačije jaje za community center, ako se ne varam. Treba će nam i pero i jaje. Da, to ima smisla. To baš ima smisla. Evo ga. Caroline nam je dala recept za tea sapling. Za tea sapling nam treba 2 wild seeds, 5 fibera i 5 wooda. Evo pravi se tabla sa advanced taskovima. Special orders. Suštinski kao neke naprednije misije. Ektoplazma. Okej, okay, mislim nije mi ovo nešto čemu bih sad posvećivao previše vremena. Baš dosta para sam potrošio. Uzmemo još 8 ovih. Moram da vidim što mi fali od ovih forageable itema jesenjih. Fall crops je okej. Okay. E, mogli bismo kupimo drvo, jabuke ili tako nešto. Šta od drveća možemo? Okej, okay, bukvalno sam sve pare potrošio. Pazite, ovo drveće raste mjesec dana, a onda krene da daje plodove na jesen. A dok meni poraste, onda će biti ovaj već zima, tako da čekamo sljedeću jesen. Oh well. E, jabuka bi mogla ovdje. Napravit ćemo znakove da ne zaboravimo šta je šta. Sad ćemo pumpkine ovdje. I malo bok choy. Mnogo mi se sviđa kako nam napreduje sve, baš sam zadovoljan. E, tako, sad ćemo mi da nastavimo da pravimo ove prskalice. Zaglupelo mi se ovo pile. Princeza i sad ne mogu da zatvorim vrata uopšte.
Pečurka, da li da posečemo pečurku? Možda trebalo da ostavimo u pečurku da se stvori još oko nje. Ne znam da li to funkcioniše na taj način. Okej. Okay. Level 9 farming. Sad imamo seed maker zapravo. Jako koristan alat. To je sprava. Marni nam je tražila amarant. Svakako smo zasadili dovoljno amaranta, ne moramo da brinemo o tome. Razmišljam, najbolje što možemo da radimo sada je da odemo... Mislim da je rudnik naša najbolja ideja trenutno. Ovaj mali lešnik nam također treba za community center, ako se ne varam. Mnogo mi se sviđa ovo novo drveće. Vidite kako ima neku mahovinicu po sebi sve vreme. Iron od 40. nivoa, ako se ne varam, ili 35. To je to, na pravom smo mestu. Evo, baš ćemo sad vidimo za jedan run, či jedan odlazak u rudnik, koliko uspemo da prikupimo Irona. I to ništa, nismo nešto kao pripremali hranu. Ništa, brat. Samo smo otišli onako na blef. Bežimo mi napolje. E, sad ćemo da vidimo baš koliko smo prikupili. Znači, 38 Irona, čisto onako na random odlazak u rudnik. Ja mislim da to dosta, brat. Ja sam prilično zadovoljan. Evo ga, lešnik. I fali nam još taj common mushroom. Kaktus i coconut nam fale za exotic foraging, to možemo lako. I onda imamo winter foraging, to ćemo prosto morati da sačekamo zimu. U ovih crvići. Rusty spoon. To je za muzej. Nismo našli do sada rusty spoon. Inače hodam okolo jer bukvalno želim da nađem common mushroom, baš ono, baš bih želeo to. Ali naravno to se nije desilo. A pazi ga, šećer što spava na krevetu, lopov mali. To napolju pada kišica, jel se meni čini. E, danas su spiriti zadovoljni, tako da bismo možda mogli... A pada kiša, tako da ono, nemamo previše opcija. Mogli bismo da idemo u Skull Cavern da probamo da malo više napredujemo. Kako vam to zvuči? Žao mi da ovaj Dish of the Sea koristim, ali možda možemo da ponesemo dva. Dobro, aj prodamo ove stvarčice koje nam ne trebaju i onda pičimo lagano. Samo smo realno dosta poranili. Pošetat ćemo samo do grada da vidimo raspored, šta se dešava u narodnom periodu od događaja u selu. U gradu, ja se izvinjam. I onda idemo na bus. A, bookseller dolazi 8. ali nama tad treba novac za štalu, tako da ništa od toga. Inače, ne znam da li ste znali, ali možete da uđete u ovaj tunel ovde. Onako baš je random i scary. Moramo da povratimo uložena sredstva. 500 dinara smo platili kartu do pustinje, što znači da moramo da izmenujemo barem stvari u vrednosti od 500 dinara. Barem, to je minimum. Mislim da će nam trebati za ovaj pustinski rudnik, morat ćemo malo bolje se spremimo, da napravimo stepenice, da će nam realno bolji pickaxe. Vidite, ja sam bukvalno na pola energije, ne ide baš ovo. Znači, pazite, misija je da stignete do 25. nivoa rudnika, ja sam na drugom i jedva ono, jedva sam živ otprilike. Jedino što je dobro je što levelujemo combat, to mi se baš dopada. I to je realno jako korisno. Ma daj, veliko će mene da ubiju. Ne, beži. Ovo je baš bilo blizu. Ostalo mi je 8 helta. Da, zaboravio sam prošli put da dođem ovde do radnje. Cactus seeds. Beet seeds. Maneken, to je lutka koju možeš da obučeš kako ti želiš. Odlične stvari prodaje ona. Mogli bismo do community centra da odnesemo ovih par stvari koje treba odneti. Ovdje nam svašta fali. Fall crops, dobro, to je okej. Okay. Animal bundle, duck egg i goat milk. Bilo bi baš dobro da napravimo košnicu. Kako se pravi košnica? Maple syrup. Ma napravit ćemo sve. Samo nam je baš prioritet sada štala. Mnogo mi se sviđa ovo da skupljam stvari u ormaru, ne znam zašto. Baš me radi taj deo. Da li će sutra biti lepši dan? Trebalo bi. Danas je dan kada ćemo unaprediti štalu. Dobiti koze. To nam porastao, bok čoj, jest. Morat ćemo zasadimo nešto novo, ja bih rekao. Mislim da kravama polako, ali sigurno ponestaje trave. Danas ćemo i do gantera da odemo, da porazbijamo geode, da pokupujemo semena i do robin. Ovo je za gantera... Ovo je za gantera, ovo možemo da potvaramo, ovo možemo potvaramo. Gledali vam još nešto za njega? Dobro, to je za gantera i za muzej, to smo rešili. Na trenutak sam se prepao da Robin nije tu. Big barn.
Fali nam 200, fali nam malo stone-a. Koliko? Kupit ćemo od Robin stone. Fali nam 16. Evo ga, Big Barn. Nice, bre. Ghost Crystal. Kamen sam dobio. Jesus Christ, bro. Okej. Barit, ali mislim da imam to. Okej, imam dve nove stvari da doniram muzeju zapravo. Nova nagrada. Može. Obsidian Vase. To je skroz u redu. Cranberry seeds. Ali nemam ja toliko para, brate. Ja vrlo malo mogu cranberrya da kupim. Jem. Zato jem možemo koliko hoćeš. 24. E, ovdje možemo jem. I napravimo malo džubriva. I to je to. Šta nam treba za buriće? Wood, stone i coal. Kako imamo coala? Znači, treba nam kamen. Treba nam dosta kamena, brate. I treba nam drvo, naravno, uvek. Kako sam ja toliko zaglavio sa kamenom i drvetom? Pa dobro, malo pre sam potrošio sve na štalu. E, voz prolazi kroz Stardew Valley. Znači, baci sve što radiš i idi da vidiš šta će da ispadne iz voza. Svaki put kada voz prolazi kroz Stardew Valley treba otići, jer mogu da dropuju strava itemi. Ja sećam da bi jednom dropovala gomila geoda, tipa lupam 15 geoda. Gleda ovaj Linus što stoji. Evo ga. Evo ih geodica. 4. Kao to je to. Jel moguće da će samo 4 geoda da ispadnu iz voza? Valjalo bi barem još nešto. E, ugalj možda neki ovde. Evo ga. No, to je možda i to. Što je ispadalo, ispadalo je. Alright. Sad je 5.50, što znači da nemamo puno vremena za rudnik, ali to je u redu, koliko toliko. Brate, baš mi treba bolje oružje. Shvatio sam da čekić nije moj thing. Pazite, nama kad Robin završi štalu, nama će opet trebati gomila novca za životinje. Za te kao napredne životinje u štali. Tipa, mislim da je koza 4 ili 6 hiljada. Ne, mislim da je svinja zapravo 6. Koza je možda manje. Getting late. It's getting late, but I don't mind. Skupili smo 60 kamena, pa to je okej. Okay. Nije loš. Mislim, treba će nam mnogo više. Ali dobro. Da li nas nešto sprečava da napravimo još prskalica? Učekajte da ne zakasnim da legnem. 1.20 je već. Oh lord. Oh lord. Bok choy, raste li raste? Bože, bože brzo raste bok choy. A boga mi je patlidžan je rodio. A on nam čak treba za community. Da, patlidžan nam treba, bok choy nam ne treba. Jao, Caroline mi je poslala parsnip. Čisto kao, evo ti jedan parsnip. Sačuvat ćemo jedan eggplant za community centrač. Dobro. Imamo li šta od semena ili moram da kupujem sve od nule? Imamo jem 8 komada. I još dva slota da napunimo. Eggplant baš brzo završi, bret. Evo ga. To vam je to. Još dve prskalice. Napredujemo. Imaćemo za još jedan ceo red. I onda još jedan ceo ili krnji, nisam siguran. Mislim još jedan ceo. Proto ovo je ozbiljna farma. Hajde barem da krenemo s ovim burićima. Nego sad im za teper šta nam treba. Koper barovi nam trebaju. Bolje da napravim što pre koper barove. Za buriće wood. 50, znači 100 moramo da prikupimo. Još jedno drvo i mislim da nam je dovoljno. E sad kamena koliko treba, to moramo da vidimo isto. Šta smo rekli, koliko imamo kamena? 64, a nama treba za jedno ovo bure. Ne mogu ništa zapamtim, 40. Znači faktički fali nam 16 komada. 15, 16. Nice. Da li sam je ovo dobro sabrao? Nešto sad kad sam prikupio imam utisak da sam nešto zeznuo. Sad ćemo vidjeti, bukvalno ćemo da uzmemo sav kamen i stone i da vidimo kako mi tu stojimo. A, mislim će biti okej. Okay. I treba će nam 16 koula i to bi vam bila dva burića. Što se tepera tiče, 40 wooda, znači opet mi fali wood. Ali zapravo vrlo malo. Tako da ćemo da isečemo jedno drvo i da napravimo prvi teper. Flameless, flames shirt. Flames shirt mi je random dropovao. Nice, nice.
Pazite vi odeću koja meni dropuje, znači Happy Shirt, do skoro, super, jedan od najboljih, Flames Shirt, čisto loženje, bukvalno čisto loženje. Idemo da pokupimo životinjske proizvode i završamo današnji dan. Ja nešto ne znam da li će Robin završiti sutra štalu, mislim da ne, treba će još jedan dan. Prvo drvo je poraslo, prvi teper je postavljen. Baš bi volao napravim mushroom log. 10 hardwooda, 10 mosa, aj napravimo 2. Mašrumica, brate, i stavimo ga u šumu ovako među drveće. To mi je totalno gotivno. Ali samo ne smijem da zaboravim gdje sam ga postavio. Evo ga. Možda mogu da posečem okolo travu, čisto da bi ga video, brate. Let's get some sleep, bro. Level 7 mining, tako da sad možemo pravimo zlato od Irona, ako se ne varam. Caroline nam je opet poslala poklon. Baš nas voli Caroline, baš smo joj dragi, čini mi se. New baby chick, Wisu, sviđa mi se to ime. Aha, Robin danas iz nekog razloga ne radi na štali. Why? A ne, štala je unapređena. Moguće, pa zar ne je trebalo da nas stiga neka notifikacija ili nešto? God damn it, bro. Jabuka nam zapravo treba za community. Marni ne radi jer je nedelja. Oh no. Nema već zajmu da ovo prodavac. Jabuka za 1000 dinara, još jedna. Mislim da nam znači da kupimo, iskreno. Artist bookcase. Baš bi voleo ovo da kupim, brat. Ne vredi, morao sam. Nemamo trenutno nigde mesta u stanu gdje bi ovo mogli da čuvamo uopšte. To jest gdje bismo mogli da čuvamo. Ali ja sam morao. Tu je bre Marni. Naša prve dve kozice su spremne. Woodsy, dobro ime za kozu. Pa daj još jednu kozu, aj šta. Goat cheese je baš gotivna stvar. Lucabella, može. Sedmi dan jeseni. Ja još uvijek nisam našao običnu pečurku. O, živote. A, evo ga. Pomoranđa. A sad ovdje je realno pametnije da ove dve jabuke ne stavljamo ovdje, nego da sačuvam za drugi bundle, a da ovdje stavim nešto drugo kao imamo. I tako ćemo i da uradimo. Bukvalno je to plan. Da, sačuvat ćemo ove jabuke, definitivno. Jabuke ćemo da sačuvamo zato što ovdje imamo bundle koji nam traži 3 jabuke. To je baš dosta jabuka. Ali također i pšenicu, ja nisam posadio pšenicu. Ajajaj, to je bila greška. Ali dobro, to može jako brzo porasti. Našao sam knjigu i Futan Bear. Okej. To je medved kojeg možemo postaviti kao dekoraciju. Stavit ćemo ga ovdje. Što da ne? Pazite, ja bukvalno nemam gdje ovo da stavim. Jedino ovdje, ali baš i gužva. Nema veze, meni se sviđa. Meni se stvarno dopada. Možda da odmah napravimo još jedan red ovih drva koje će nam davati sap i tako to. To jest ne sap, nego sirupe, bla bla bla. Mislim da ima smisla. I mislim da sam od kamena oko njih napravio putić, što možemo i sad. Kad bih ja imao kamena, kad ne bih bio najveći klošar. 16 kamenova, bit će to dosta. Bit će to dovoljno. Opa, zapravo sam uspeo. Ove geode treba porazbijati, ja da vam kažem. E, idem da sečem drveće do kraja dana, bukvalno, to je moj plan. Mystery box. Ovo je prvi mystery box. Okej, morat ćemo da otvorimo mystery box da vidimo šta je unutra. Moramo sutra da otvorimo prvi mystery box, ljudi, ne vredi. A ono živo me interesuje šta unutra može da bude, kakvi itemi i tako to. Mislim da smo odradili dovoljno. Bookseller je u gradu, pa to je baš lepo, bret. To je baš nekako lepo. Svaka čast. Linus je izgubio korpu. Pa, srećom ja znam kako možemo da mu pomognemo. Tudi, jel moguće da ja neću do kraja ovoj jeseni naći common mushroom? Malo sam onako, malo ne mogu da verujem, brate, šta mi se dešava. Dobro. Imamo community centar, imamo poklone, imamo Linusovu korpu, imamo otvaranje mystery box. To je današnji dan. To vam je današnji dan. A Linusova korpa je, ljudi, ako niste znali, znači ovu misiju nisam dobio samo ja, dobit ćete je i vi sigurno ako igrate. Zove se Blackberry Basket, Linus traži svoju korpu koju je izgubio, ona vam se nalazi ovdje, kod tunela. Izgleda ovako, Berry Basket. Vratite Linusu njegovu korpu, on bude srećan, bude vam prijatelj, vi budete srećni, učinili ste dobro delo. Baš onako sve ukupno jedna dobra ideja. Duck Feather ide ovdje. I sad vam samo fali još goat milk za ovo, što je strava. Okej, idemo do kovača da razbijemo mystery box.
da vidimo šta se krije u tom mystery boxu. Šta tu može da bude? Može da bude nešto jako vredno, na primjer, trenutno nam pare mnogo znače. Evo ga, trenutak istine. Znači, Mystery Box je nova stvar u Stardew Valley 1.6 i to su neke kutije koje u nekom momentu padnu s neba i nalazite ih po svetu. Ja nemam pojma šta može se dobije iz toga, ali dobili smo Strange Bun. Bukvalno hrana. Neobična hrana. Čudna pogačica. Pa dobro, to je malo underwhelming, moram reći. No dobro. Idemo da nađemo Linusa da mu damo njegovu izgubljenu korpu. Valjda ćemo naći Linusa, on je uvek tu negde. Aha, evo ga Linus. Linus često baš bleje onako sam, samo stoji i to je to. I moramo Marni da odnesemo Amaranth. Čekaj, evo je Marni. Marni, my bro, my bro. Evo ga. Rešeno, Chaos Delight, 500 dinara zarađeno, nikad slađih. E, ove pečurke ćemo da rasprodajemo. Gledam malo da rasteretim bre ovo. Mogli bismo realno nešto ovde da zasadimo. Kakva je šansa da nam dropuje jabuka? Ovo nam treba, ovo nam treba. Da, treba nam za community. Odnećemo i to i nar zapravo i onaj zimsku voćku koju smo dobili isto moramo da odnesemo. Buraz, ispričat ću ti jednu priču, malo je gadna. I mislim da svi treba da čuju. Danas ja sa šećerom na polju. I ona ušla u neku travu i krenula nešto da brljeka, brate, onako da drnda po travi, jer je koja već je našla neku hranu ili nešto. I pojavlja se šećer u nekom momentu iz travi, onako nosi nešto u ustima, ali delo je kao da je se zalepila neka trava, ali nije trava, vidim ja da je nešto onako veće, nešto je se zalepilo ovako za usne, virio je, brate, nešto. Lupam, kao da je od nekog žbuna ostalo, onako, grančica neka. Ja priđem, reku, da je, šta ti je to šećeru, daj da ti izvadim to iz usta. I krenem da, brate, onako vučem, ona ne da, znaš, ja onako malo razdvojim joj vilicu i izvučem nešto i u momentu samo kontam, brate, ovo nije biljka, ovo je nešto drugo, čudno mi je. I buraz, skontam da mi je šećer, brate, doneo mrtvu zmiju u ustima. Znači, mrtva zmija, ovolika, brate, ovako, nisi, nije velika, razumeš, ali... Jako držim u ruci mrtvu zmiju, brat. I šećer bleji pored i kao, ko je lovac, alo? Kakva budala od psa, znači. Lepog lica, osmeh sija, pozdravlja vas šećer zmija. O, tako je nastao taj nadimak, zapravo. Ja da vam kažem. Ove biljčice ću da rasprodam i to vam je, ljudi, to za današnji dan. Od kremberi se dobro zaradi. To vam je to, ljudi, budite mi dobri. Odmorite, družite se, gejmujte, a mi se vidimo na nekom od narednih streamova. Veliki pozdrav, bye bye.